Dobar dančić, dragi moji, mnogo ste mi slatki, samo da znate, mnogo ste mi slatki. Još što ste pametni, što ste baš Dijanu Erski pozvali ovde na ovaj intervju, pa ko će drugi nešto pametno da kaže ako neće Dijana Erski, a tako, što sam ovo lepo rekla? Kakav naslov bih volela da pročitam o sebi? Dobila je Oscara. Naslov, zvezda serije Igra sudbine Iva Štrljić otkriva šta je donela uloga Dijane Erski i šta je govore na ulici. Bitno mi je da imam nekoga za divljenje. Ja Dijanu obožavam i mislim da se to vidi tokom interpretacije mog lika, dakle samog načina kako igram ovu ulogu. Ono u čemu Dijana i ja nemamo zaista nikakve sličnosti, to je sam način ponašanja. Dijana će uvek reći više nego što treba, ona će pričati o drugima, ja o drugima nikada ne pričam. Dijana nije osoba koja ume da čuva tajne, ja uvek čuvam tajne. Dijana je osoba koja preteruje, nema mere, ja imam mere, ali ono što moram da naučim od Dijane, i što je, kada govorimo o tom karakteru, dosta lekovito, to je to njeno nepobedivo samopouzdanje, jedno nezaustavljivo samoljublje. Pa ne, imala sam, moram priznati, veću tremu kada si mi pružao ovo. Nisam znala šta je od ovog trenutka kada sam ugledala pitanje. Glumica u erotičnoj pozi. Iva Štrljić zavodi u oskudnoj odeći i vrtoglavim potpeticama. Ja zavodim i u kaputu i umotana u šal. To nema veze sa tim kako ste obučeni. Nema veze sa tim koliko malo odeće na sebi imate ili koliko je puno na sebi imate. Zato što je to deo našeg karaktera, a to je deo pojave jedne žene. I mislim da je lepo kada jedna dama zavodi. Zašto da ne? Hoće li nešto biti vulgarno ili će biti fino, prefinjeno, nežno? Zavisi isključivo od vas. Jer velika je razlika između seksipilnog i vulgarnog. Velika je razlika, ogromna. U seksipilnom uvek imate nečeg poetičnog, a u vulgarnom baš i nemate. Baš nemate ničeg. A ja mislim da je lepa žena koja ume sa svojim telom uvek poezija. Čak i više od poezije. Iva Štrljić u odnosu sa ocem Milanom. Volela bih da mi je tata pomagao da dobijem neke uloge, ali nije. Pa dobro, malo je oštar ovaj naslov. Istina je da sam ja zaista sve što sam uradila, uradila potpuno sama i da mi se nikada nije dogodilo ono što se naravno događa i što je verovatno negde i možda i prirodno u životu, je tako da ukoliko su vaši roditelji ljudi koji se bave istom ili sličnom profesijom kako je vaša, tu malo pripomognu. Ja tu vrstu olakšice nisam imala. Znate, moj život je specifičan, moji roditelji su razvedeni, moj tata ne živi ovde. Svašta se umeđu vremena izdogađalo, što naravno ne znači da kad neko ne živi ovde, da ne postoji ljubav. Ljubav postoji, ljubavi kilometri ne mogu ništa. Ja mislim da bi verovatno meni lakše bilo da je to bilo drugačije i da bih verovatno ja sad negde za stalno bila zaposlena, na primer, da je to bilo drugačije. Da okolnosti u kojima sam ja živela, u kojima sam ja odrastala, nisu bile takve kakve jesu. Da je, na primjer, moj tata i dalje tu, sigurno bih imala neki nežni put ka uspehu i ka bilo kakvim dostignućima nego što sam ga imala. Ali možda bi onda ovde pred vama danas sedela jedna sasvim drugačija žena. Da, ovo je stvarno bilo šokantno. Dakle, naslov je sledeći. Sahranili živog čoveka. Iva Štrljić besna, nakon skandalozne vesti o njenom ocu, glumica ne može da dođe sebi od šoka, odmah se oglasila. I to je tačno. Ja sam se probudila jednog jutra, imala sam rano ujutro snimanje i sad uzimam telefon i ovako, prvo, baš je bilo rano ujutro, vidim neke propuštene pozive. Pa mi sad nije jasno, ja se inače rano budim, ali ne poznajem toliki broj ranoranilaca. Vidim propuštene pozive i vidim naslov u novinama. Kako je ono bio naslov?
strašno, srce da ti se pocepa, ovako je išao naslov, srce da ti se pocepa, Iva Štrljić objavila fotografiju pokojnog oca i otprilike rastužila sve. Možda oni znaju nešto što ja ne znam, pa zar je moguće da sam prvo iz novina saznala? Tražim ja na internetu pre nego što pozovem tatu da vidim da je sve u redu. A ne, on ne živi ovde, tako da i on jeste na jedan određeni način, naravno, izložen medijima, međutim, na, možda ne baš ovako intenzivno kao ja, ali... Mislim, na ovo nije reagovao, zaista. Jo, pa šta je ovo? Ovo je potpuno netačno. Jo! Ali dobro je što ste mi dali ovaj naslov. Dobro, znači, jo, ovaj naslov nisam nigdje ni pročitala, ne znam uopšte gde je ovo izašlo, šta je ovo? Iva Štrljić progovorila o alkoholu. Volim da idem u kafanu. Sad, svako ko mene poznaje, se sigurno smeje to gleda ovo. Zašto? Zato što sam ja osoba koja ne pije nikad nikakav alkohol, ali zaista, a da, volim da odem u kafanu, ali ja to sve mogu da radim i na vodi. I onda se oni čude, kao pa zar je moguće da piješ kiselu vodu, na primjer, i da si ovoliko vesela? Ja kažem, moguće je. Ja, ako pristanem na to da popijem alkohol, neko vino ili nešto, to znači da vas mnogo volim. Ako sam nekad pristala da popijem neki alkohol i da se onako zaista opustim i da uživam na takav način u društvu, to je samo bilo sa onim ljudima koji, evo, mogu da budu sigurni u to da ih ja mnogo volim. Doviđenca!